očekuje od nastavnika da prepoznaju probleme kod učenika i da kažem da većina možda smatra da škola može imati veći uticaj nego porodica u korekciji pojedinih oblika ponašanja kod učenika. Naravno da nastavnici mogu da prepoznaju određene oblike, to jest određene promene u ponašanju učenika, da ukažu roditeljima na te promene, mogu da pruže pomoć i savjet učenicima ukoliko smatraju da se to postoji potreba, a takođe istu tu pomoć i savjet mogu da pruže ukoliko im se učenici obrate za pomoć ili im kažu da imaju neki problem. U tom, da kažem, celokupnom tom procesu od izuzetne važnosti je da nastavnik u procesu rešavanja problema i savjetovanja učenika uključi i roditelje i pedagoško-psihološku službu kako bi smo bolje rešili problem. Da li dolazi nekada i do prevelike uključenosti roditelja? Da li se oni negde trude da utiču na aktivnosti koje se realizuju u školi, da ih sugerišu? Pa poželjno je da sugeriš aktivnosti koje mogu da se realizuju u školi, koja su naravno u interesu učenika. Mi to i očekujemo od roditelja, njihovu veću uključenost u realizaciji svih oblika aktivnosti u školi.